I porazimo ljudi, ja sam Luka i danas ćemo igrati Big Game. Izašao je danas Big Game, tako da ćemo ga danas igrati. Ok, samo završimo ovu solo showdown i odmah igramo. Ok, malo slabne, to prostite. Ok, inače igram Jesse, ne znam zašto. Imamo i za otvoriti kutije kasnije. Ok, ovaj će sad vratno i da umre. Ok, možda sam i glupo bacio ovaj ultu. Uzit ćemo ovaj sokić. Ne, ubit će me, daj nemoj. Ubio me Karl. Ali dobro, nema vezi. Idemo mi na temu klipa. Ok, imamo 4 kutije, plus sad imam 6, kupio sam ih u shopu za 10 gemova. Idemo Big Game, nadam se da ćemo bar jednom postati boss. Dobro, to je jako teško, ali ne znam. Eto ga, odmah smo mi Big Boss. Ok, stanut ću ovde i čekat ću likove. Ok, oni sada traže i traže i traže i traže i traže. Ok, ubio sam jednog, ubio sam drugog. Dobro. Ok, brzo će da me ubiju, imam osjećaj. Što je jako loše. Ok, mi ćemo baciti moj top tu. Ok, ovdje ću da stanem. I sad ću samo ovako da idem malo. Malo levo, malo desno. Ne. Ovdje ulta mora. Ok, mrtvi su. Oj, katastrofa, skidaju mi sada mnogo, ali baš mnogo. Ajde, otvori se. Dobro. Ok, ovdje se dobro krijemo, nadam se. Ne. Dobro, ubili smo Rosu. Ok. Tu je Bull. Ne, Bull. Ok, ubili smo Bulla, sada ćemo malo i da predahnemo. Ok, ovdje ću opet stati. Ovdje ide jedna ulta. Ne, neću izdržati, bojim se. Inače, ovo mi je, ja mislim, 4. put da postajem Big Boss. Beži bre. Ne, ubit će me. Neće, dobro, još. Držimo se polako. Ali se držimo. Ne, tu je Penny. Ubit će me. Ne. Rosa će me. Dokre. Či ti. Ajde. Izdrži još malo. Ulta. To je to. Izdržat ćemo. Izdržat ćemo sada. Ne, nećemo. Ne mogu da verujem. Okej, ne. Ipak smo izdržali. Mislio sam da nećemo, što je dobro. Ok, 21 za jedan tiket, super. Idemo još. Ovako još jedno 5. Ok, nismo ovaj put postali. Što je loše. Ali dobro, nema veze. Postali smo ono iz prvog puta. Inače, imao sam 12 tiketa. Igrao sam 2 po 2. I nijedan put nisam postao. Ok, ovaj Dynamic, ovo će biti brzo. Ovo će biti jako brzo. Ok. Izvinite sada, nešto sam morao to, samo da smanjim malo televizor. Oprostite. Ok, ajmo sada da igramo. Ok, Dynamic je prejak. Vidite. Aha, evo ga tamo. Dobro. Ok, ali najgore mi je onaj likovi koji pokušaju na vrijeme da nas dobiju. Pazi, ali nemamo ni jednog Barlija, ne znam, koga još treba tako da može njega da ubije ovako. Bravo Colt. Gdje je moja ulta, ja nikad ultu.
Ok, sad je naš. Ok, kad ću da skupim za ult tu. Ok, sad je naš sigurno. Ne mogu da verujem kako lik beži. Pa uff, koliko mu skida, ali dobro. Sad je sam sebe uništio s ultom, a ne mene. Ali dobro. Ok, ima još 17%, ovo je lagano, sada možemo reći. Ok, ovdje ide ulta. Znači ćemo ga mi ubiti? Ne, nismo. Ubio ga je naš klon. Ubio je naš klon, Jesse. Ok, ajmo uložimo sada 3 komada. Ajde, 3 komada i nadamo se da ćemo postati big boss. Ako postanemo, bit će super, a ako ne, opet isto. Tako da, isto nas piše. Ok, nismo postali. E, inače, vidio sam u shopu onaj skin za Jesse, kako je moćan. Šta bi dala da ga kupim, ali nemam para, brate. Ok, ne znam zašto sam ja najsporiji, zato što mi koči gleda. Ok, Colt je bio već jednom. I izgubio je, da. Negdje je bio oko minut i 58, ja mislim, tako da je bio nešto. Ok, evo ga. Ok, živi smo i dalje, živi smo. Ok, ja ga sada pucam, bacim ovdje ultu. Ok, Shelly je sada bacila ultu, sada je u čošku. Sada je naš, nadam se. Ne, beži. Ok, moram ovo stvarno da smanjim. Ok, pojačam još malo, ja volim zvuk Brawl Starsa. Ok, sada je naš, sigurno. Ok, sada sam mu skinuli mnogo health-a. Beži od mene, bre. Nemam ja živaca za tebe. Ok, mrtav je, Shelly će ga dokrećiti. Bravo, Shelly. Ok, uložili smo 3 tiketa, što je bilo super. 72. Koliko ćemo imati kutija, a? Hoćemo li imati 6 kutija? Vjerovatno ne. Ali dobro, nema veze. I da, eto za kraj i Crow, super. Njega ćemo teško ubiti, ali nema veze. A sada se on sakri, to je jako volim kad sam ja pa se sakrijem. Ajde, zamisli sad u ovim kutijima ja dobijem Crowa. Voli bi bar event ticket da dobijem onda jednog novoga brawlera. Da ga probam na Big Bossu. Naravno, svi legendarni brawleri su super za Big Bossa. Ok, sada mu skidamo dosta, što je super. Super. Ok. Ne, ubit će nas sada, ali brate, kad baci ultu, nemoguće lik. Nemoguće. Evo ga, ne. Ne mogu da verujem kako me je ubio. A dobro, ulta mu je stvarno baš jaka. Ok, bacimo mi našu ultu. Ajde, pucaj, ajde, topu. Ne znam zašto sam bacio ultu. Ajde, pogodi ga ti, Piper bar. Oj, ja sam mrtav. Ja bežim zato što ću iskoristiti brzo ultu. Da, šta sam rekao. Ok, sada će doći kod mene, vjerovatno, da. Sad ću ga ja skinuti mu health, ajde. Mrtav sam. Ali ne mogu da verujem koji put umirem, ali dobro, nema veze. Ok, ostalo još 24%, pa za negde... Malo još trebamo samo... Ajde, bull. Mrtav sam. Ne mogu da verujem. Ajde, Piper, iskoristi ultu, Piper, ti. Ok, skida ga sada, a ne,
Moj si. Ajde, bravo Piper, bravo Piper, bravo. Bravo Piper. Ok, samo 20, dobro. Idemo da otvorimo još ovih 5 kutija. Ajmo s Ursulom, ajmo ovako da otvorimo 5 kutija. Dobro, Rosa, Bon, dobro. Barley, Bibi, dobro, Bibi možemo na upgrade. Carly, Barley. Nijedan bonus. Daj bar bonus. Ni bonus nam nije dao. Kako loše kutije. Ne mogu da verujem kako loše kutije su sad ovo bile. Bar da mi je dao bonus, ali dobro, ne veze. Bitno mi je da sam postao jedan put Big Boss. Ok, i to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se bar malo svidi, ostavite taj like i subscribe. I zapratite me na Instagram luka.eraković08. Vidimo se u sljedećem. Ćao!